Svake nedelje sa nama je u žiriju i gost. Ovoga puta je to aktualna pevačica Granda, a ona se zove Radmila Manojlović. Radmila, dobroveče i dobrodošli. Dobroveče, bolje vas našla. Ja ti se sviđa na studiju, dobroveče, dobrodošla, nema problema. Lepa ti je koca, lepo si se obukla, to je za emisiju ili ovako? Zbog emisije. Jel ti se sviđa ovde kod nas? Jako je lepo, inače volim belu i sve ovako neutralne boje. Gledaš našu emisiju? Pa naravno, kad stignem. I šta kažeš? Možda da se emisuje petkom uveče, ali stignemo da gledamo. Pa zanimljivo je nešto novo svakako. Dobro je za pogledati. A kakav ćeš ti biti? Savet stručnjaka. Naravno, a kakav ćeš ti biti žiri? Da li ćeš biti strožija, ali ćeš biti blaža? Pa ne znam, sigurno je da neću biti stroga. Pa dobro, ništa, onda doviđenja. Doviđenja, ja ću se vratiti odakle sam došla, jedva, preko ovog tepiha. Ali bit ću pravična, eto. Pa mi volimo pravično. Pravično i bez dlake na jeziku. Hvala, izvoli. Šta bi ja sad trebalo da kažem? Pa kako ti prvi utisak, jeste. Joj, meni su obe super, obe slatke i imamo jednu zajedničku crtu, sve tri, a to je da ne gubimo mnogo vremena u šopingu na nebitne stvari i krećemo sa tačnim ciljem šta treba kupiti, to već unapred znamo, tako da bit će ovo dobro. Rado, ti imaš iskustvo sa, naravno, stenskom šminkom, stenskom stylingom, jeste. Oblačenim za male pare, da. Kako se to tebi čini? Pa, šta reći posle ovako opširnog Snežaninog komentara na sve, zaista... I Igorovog, ja se zaista izvinjavam. Da, Igor izađe. Jako je teško sa... Eto, nisu to male pare, 20.000 danas nije malo, ali za scenski nastup jeste, mada ja umem da se obučem i za manje. Zato što imaš tako dobre noge i da si tako lepa i zgodna i mlada i sve ti lepo stavlja. Hvala, hvala puno. Ja neću dati ni jedan kompliment, pošto me je zaboravila. Mislim da je, složit ću se sa Igorom, to je da se vadim za malo pre što ga nisam pomenula, složit ću se sa Igorom da je druga haljina lepša. Dakle, generalno kada uzmeš crnu haljinu i ne možeš baš mnogo da promašiš, pogotovo onaj pojas je onako malo razbio to neko crnilo, štikle crne su mi super. Tako da, generalno mislim da ste za te pare, eto, opet pominjamo, Biljana, stvarno dobro znašla. Rado. Meni se jako sviđa kako se Mirjana oblači. Sve mi se svidjelo što nam je pokazala, najviše ova crna haljina. Nemam neke pretjerane zamerke. Meni samo ono što je Snežana rekla, ne moraš da vežbaš, ali bi trebalo da izbaciš hleb. Ja, na primjer, kad se ugojem 2-3 kila, jel te, ja samo izbacim hleb i za nekih 20 dana to... Kao ruka. Reče devojke koja je najmršavija u studiju. Ali dobro, imam i ja te slave, preslave i tako dalje, zimske periode kad se malo više jede. I onda, pošto mi javni lišnici moramo da vodimo stvarno računa kako izgledamo na TV-u, ta neka 2-3 kilograma viška ode samo da ne jedeš hleb. Izvolite, ko želi, prvi može. Jako gost, neka prvi. Ajde, može. Pa dobro, ono što je ovde očigledno da su obe devojke stvarno slatke, mislim da će se složiti ostatak žirije, jel te, sa mnom. Stvarno su slatke i imaju, ono što smo malo pre rekli, nešto već što one imaju neki svoj cilj, imaju neki svoj, eto, neku viziju kako one treba da izgledaju. Kad je reč konkretno o Andrijani, ja iskreno ne volim da nosim košulje i ne znam šta mi je sad, ne obraćam se pažnju. Ti si vidio, ne volim da nosim košulje. Ne primi se ti ništa, preslati se, čekamo te mi. Ne žele haljine, sa poje isto. Šalim se. Malo radi pravenija. Nije štigle. Tako je. Generalno ne, ali nismo ovdje da pričamo šta ja volim, šta ne. Njoj to jako dobro stoji i sve je super ukombinovala. Pričamo u prvoj kombinaciji, onaj sa onim kaputom. Ja se zivim, ono, ne razlikujemo boje ovdje. Mislim da je crni kaput bio. Mantil, da, crni mantil. Jeste crni mantil. Crvene one štitlice, malo crna tašnica, da se razbije monotonija. To mi je super. Druga kombinacija, ja razumem, mislim, i ja isto volim tako neke stvari... Ajde, ne kažemo otkačene, malo pomerene, malo da su neobične, ali stvarno mi onaj džemper nije jasan. Ne ide mi uopšte, ta druga kombinacija mi se stvarno, ne bih mogla ništa da izvojim što mi se sviđa. Ni ona crvena haljina, voliš crvenu boju, voliš tako neki detalj, ali ne znam, ne volim da pametujem, ne volim ja da dajem neke savete, jer se ja oblačim onako kako ja stignem i kako volim i ne volim da mene iko komentariš, ali... Eto, kad već moram da budem... Žao mi je danas tu da na mežu. Žao mi je, ja to leto. Meni se druga kombinacija ne sviđa, ja to recimo ne bi nosila. I evo, došli smo do dela sa kantom kada bacamo garderobu za koju žira misli da nije dobra za naše takmičarke. Kanta je prazna, verite mi na reč, a bit će uskoro puna. Miro, izvolim.
Evo, ja ću da stanem na ovu stranu, ti na ovu stranu, da bi ja bila bliža kanti da manje hoda. Dobro, dodaj mi tvoj džemper, na primjer, za koji tvoj dečko kaže da izgledaš u njemu kao baba. A meni je omiljen, zato što je topao i volim ovako šupilj. Pa što si ga dovoljno da ga bacim? Ja se iskreno nadam da ga nećete baciti. Da vidim, hoćemo, nećemo. Meni je okej taj džemper i tag je ti u trendu, tako da ja ga ne bih bacala. Dobro? Slažem se. Ne, super. Hvala vam. Evo, izvoli nazad. Mislim da dečka odmahuje glavom tamo sad. To mi je omiljeni sako za fakultet. To je, više smo ga videli, je tako, iz kormara. Pa što si donela omiljene stvari, luda žena? Pa zato što me zanima stručno mišljenje. Sako je uvek dobar odevni predmet u kome uvek izgledaš dobro obučen, tako da uz neku košulju ispod ili majicu može izgledati i sportski, i elegantno, i poslovno, i prikladno. Ostaje. Ostaje. Ostaje, ostaje. Bez greške. Dobro. Hvala. Slata je ovrati. Dobro. Evo ga. Cirkoni. Meni je super. Ja volim to. I na helankice neke i na farmerke na sve. Ja se slažem. Mislim, taj boja, taj njud je uvek primenljiv. To je simpatično. Ja sam rekao milion puta do sada za te natpise da tu treba biti pažljivo i natpisi okej. Može da se kombinuje zaista sa nizom nekih stvari, može da bude u raznim prilikama je to okej. Simpatičan komad koji ne treba baciti. Hoćemo baci i ostavi varijantu. Hoćemo? Ajde da vidim. Ne treba, hvala ti. Evo, nalazim se kad bude treba do kante, možeš da baciš. Pa ovaj brown može da se baci. Nije taj brown može da se baci, on mora da se baci. Ovej, ali... Pa nek se baci. Aj, nešto da bacimo. Rada kao da sam ja rekla. Crna omiljena može kad malo svedeš liniju da ne kipi, još će bolje da ti stoji. Nek ostane. Crna, ostaje. Igore. Ostaje, bravo, bacamo i tako. Evo, Rada odlučila. Rada je odlučila, da. Dobro, izvoli, stavi vrati, a omiljena haljina ostala. I ostala živa do kante. Ovo su džemperići ovako za svaki dan uz patike, čizmice, nekubar. Oba su u trendu i po boji i po formi, tako da... Ja inače volim ljubičastu boju mnogo. To je moglo se vidi po moje sobi. Oba ostaju. Ja isto glasam. Da, da, oba ostaju, stvarno. Ali nisi nam, mislim, kako bih rekao, dobili smo te komade, drugo imaš dva apsolutna verna fana u žiri. I šta god da bih bacio, onda to... Ne, ne bih ovo bacio, zaista mislim da je dobro i da možeš to da lepo i lako nosiš uz ono što imaš, tako da to ostaje. Hvala. Dobro si prošla, evo možeš da vratiš svoju garderobu i da sedneš na mesto, sad je... Sad sam ja nadrljala, njoj ništa nisu bacili. Pa vidi, evo, čekaj, bacili smo brown i crnu, kako nismo, dve stvari, ajde. Dobro si prošla, dobro, dobro. I krećemo od crnog, dobro krojenog mantilića, kaputića, je li tako? Da, da. Izvolite, crvena, Andrijanina, pretpostavljam omiljene boje. Pa jedna od. Da. Pa aktuelna je boja, ali meni se ne sviđa model zbog tog karnerčića oko vrata, tako da nekako ja bi ga bacila. Juh, ne dolazi u ovu. A i ti skraćeni rukavi, mislim da ispod toga će da ti viri nešto. Ne, ne, sad ti. Ja bih volao da se kadrira njen lik u ovom trenutku. Ne, ne, ne. Skačem u kantu za mantilu. Andrijana, čekaj, izađi. E, to nikad nismo imali u kantu. Mislim da ti ne ide u prilog taj model uopšte. Mnogo mi lepo staje. Ajde da vidimo. Pa da, to što je lepa boja ne znači da... Ajde da mu možda je lepo stoju. Izvolite, probaj. Igore, šta ti misliš? Da ne grešimo dušu, ljudi. Evo, evo. Evo i kosicu ću da ti izvadim sačešta, evo sve ćemo da te doteramo samo da ne odu kanci. Mislim, svega nekako. Da, da, mnogo je dekorativno. On je sam po sebi nakit, ne treba. Tako je koketan, sam po sebi. Dobro, mislim. Ide uz tvoj stil koji smo već upoznali, to je činjenica. Ima dosta tih slojeva, i karnera, i kajiševa. Dobro, to može da se skloni. Ja bih rekao da on ode u kantu iz dva razloga. Prvi razlog je što je on malo i ublede od te ljubavi. A drugo, i što mislim da to što kažeš da je on sam po sebi nakit. Onda ulazimo u domen nameštaja. Onda on više podsjeća na komode. Kao nameštaj. Jer kao komoda i ne treba nam, mislim... Milje. Bolje da... Ne treba milje. I milje i komoda. I milje i komoda, da. Ovo ima i milje. Ovo je tri u jedan. Tako da bolje kanta, a onda nađemo neki drugi.
ne dolazi. Ona je sada bukla i ne skida. Ne, sad. Rado sam. Ne odvaja se. Branit će ga svojim telom. Ja ti ne mogu nikako pomoći pored Sneže i ovaj... Kažu tvoje mišljenje. Pa dobro, opet kažem, to je nešto što svakako ja ne bih nosila. Ali rada pati, jesu sve manjenica. Ja moram da kažem, ponavljam da nismo ovde zbog toga šta bih ja nosila, šta ne. To je njen stil i mislim da je stvarno lepo stoji. Ja to ne bih bacila, iskreno. Ja sam vam kažem u odbranu Adrijanina da je to njen omiljeni mantil. Hvala. I da je ona večera zašla kod nas u njemu, tako da ako joj bacimo kancu, neće imati kako se vrati kući. Iće i hladno. Dobro, onda ajde to. E, baš mi hvala. Soljamo, hvala. Ja se ne slažem sa tom politikom da mi sada zato što neko... Ne možemo devojka da dozeba. Ako ga već brani svojim telom, šta drugo može? Tako. Ili to ide u kancu, Andrijana, šta ti kažeš, da skačeš? Skačem lastu. Evo, ovo bacimo. Dasku. Ovo nećemo nikom ili bombu, razmisli. Eto, ovo možemo da bacimo. Kanta. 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 Nisam ni stigla ni da kaže. Lepo je Marina zamajala i u tom kanta. Dobro, ali ajde kaži što si meni rekla. Da, da. Kaži, slobodno za stvari. Pa ne, stvar je prva stvar koju sam ja kupila da je od kašmira, pa mi je bila draga zbog toga. Ima od kašmira mnogo stvari. Ovo je isto kanta. Da, da, to se slažem. To sam donela da završu kanta. Slažem? Da, da. E, o, nek ostane. Kaži mi, Rado. Isto, za kantu. Za kantu? Izvini. Dobro, dobro. Ne moraš da se izvinjavaš što si ovde. Šalim. Dobro, Andrijana je pretpostavljam donela stvari koje negdje i planira da baci. Ovo ne planiram. Ona se malo prevarila. Da. Ovo je... Ovo ne planiraš da baci. Isto je u mojih omiljih bluzi jako lepo staji. A jel te ne širi u struku? Ne, baš uzana. Da, ba ne, baš uzana i lepo staji. Da, da. Mislim, slatke bluzice, ali izgleda kao nešto što bi se skratilo. Nije, pa moja mama je najveći kritičar i kad mi ona rekla da mi je lepo staji, onda mi je lepo staji. Neko onda ostane. Igore, ne. Ja stvarno ne bih da ostane. Pa ni ja. Ja bih to nazvao, to je previše, preklasična je. Kao da je iz neke stare škrinje, od neke gospođe koja se 30. godina šetala štrandom. Mislim, nekako... Sad se ta moda, nažalost, vratila. Pa da, ali ima novih komada koji moda se vratila, pa modernije izgledaju. Ali okej, ako je ovaj... Moj glas je kanta, svakako. Kanta, dobro, Snežana, ne kanta i Rada presuđuje. Meni je simpatična, meni se iskreno nešto te boje. Nekako, kako ste rekli, kao da je iz starog nekog ormara, kao da su izbledele, kao da je to nekad bilo, eto, neko nosio. Ali ne znam, stvarno, nisam za ni da je bacim, ni ne. Gde si krenula, Marina? Nemoj, Marina, da krećeš, nemoj da krećeš. Plonk. Slatka, pa i ja mi je bacila. Pa ne znam. Vidi, ja uvijek ispanem zlovaće zato što bacam stvari u kanto, ali to mi je posao, šta da radim? Dobro. Vi, a kanta, ja kažem sama sad. Da, da, pa i ja za kantu svakako. To je neki stil iz koga treba da izađeš. Kanta? Da, da, kanta. Da, dobro, Rado. Može kanta. Može kanta. Ja samo nešto ako može usko i kratko to... Kanta, ali moram da kažem da ta forma u blagu Anjoj može bolje da boli nego usko. Idemo na opciju, kanta ostaje. Ali to nije važno što mi pričamo. Ova košulja je uska. Mi to više za sebe. To više onako cheat chat, da, nešto. Kanta ostaje. Ova košulja je uzana. Uzana. Kanta? Nije široka. Kanta, ja bih obe u kantu. Ja ne bih bacila ni jednu, ali kome ti? Mislim da ovoga puta nema izbora. Ne, ja mogu da se umešam. Je može džemperak u kanto košulja da ostane? Ne, mene bi jako zanimalo, pošto je sada ta spona neraskidiva između košulje i tebe, uz šta je inače obučiš. I to će presuditi. Da, imam identičnu Texas suknjicu. Identično. Znaš šta, ona meni najbolje ide uz identične Texas pantalone koje su malo... Vidi, ne, ona ide preko Texas pantalona koje su identične boje i koje su malo namreškane nad kanadjankama. Isključivo i jedino one duboke cipele kanadjanke na petu, malo raspertone. Eto ima i kanadjanke. E, samo tako. Učin Texas košulja je potpuno bez veze u svakoj drugoj kombinaciji. Oscar goes to. Ali pošto tebi ne stoji dobro sve... Ne, ja samo da kažem. Znači, napravila je grešku i rekla da ima mini suknju. Ne, mini. Koristeći uz...
Ne, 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 ne vredi da se razpadljamo o kolena. Ne, ne, ne. Ne, ne, ne. Ne, ne, ne. Brijana, vratit ćemo ti tvoju košulju. Eto, vidite, Božinu ste ponekad ispod. Da, da, da. Dobro. Dobro, dobro si prošla, Andrijana, nema što. Mislim, ja mislim da je najbitnije što smo mi zadržali tvoj crveni kaput. Na milost i nemilost žirija. Da smo bacili, mi smo dosta toga hteli da bacimo. Da. Čuvali smo. Meni si, Mirina, jako lepo obukla, s tim što mislim da bi... Ja inače ne volim bež postavu i crnu čipku. Znači, možda bi bilo lepše da je ceo donji deo, ne znam, crn, pa možda neki pojas, otku znam. Ne znam ni sama u stvari, ali generalno sviđa mi se, ne bih se složila sa Igorom da to mora da bude V izrez. Meni je baš ovako slatko sa ovim kao nekim polukrugom. Damski je nekako kao prava mala damica i baš mi je za slavu. Ja, da, tvoja reč poslednje pa da glasamo. Znači, ja stvarno ne znam, ne bih volila da me Igor i Snežana ocenjuju. Ha, ja to što... Pa zato što ste oboje rekli protiv Kajša, a meni se Kajš najviše sviđa. Sve mi se sviđa. Kontriram, nenamerno naravno, nego meni prosto, prvo da kažem, ove cipelice mi se jako sviđaju. Haljina crna ne može da bude promašaj nikada, pogotovo tako je sva slatka, damska, drugačija, jer nije baš toliko prosta, ima taj neki, šta je to kao napred neki? Preklop. Eto, da kažemo preklop. Zanimljiva i ne znam, meni je baš ovaj Kajš sladak i baš tako treba da bude tanak, razbio mi monotoniju. Ne znam, meni se sviđa i ovo. Ja ne znam za koga da glasam sada.